I kada se govori o Beogradu, naravno na prvo mesto dolazi termoelektrana Obrenovac. I proizvodnje električne energije i sagorevanje lignita loše kvalitete. Jer sagorevanjem lignita emitovat će se takođe opet taj higroskopni sumpor dioksid, jer sumpor dioksid, odnosno sumpor trioksid, lako prelazi sumpor dioksid u sumpor trioksid bez ikakvih problema, je taj koji daje sumpornu kiselinu i sumporna kiselina sada je kao higroskopna, ona adsorbuje na sebe sve druge čestice nepoželjne iz vazduha i troposfere i proizvodi se nešto što se zove ta particular matter, odnosno PM čestica. Sad zavisi kolika je njena veličina, imamo PM čestice 2,5 i PM čestice 10, opasne su jedne i druge, po zdravlje čoveka,